zaplanja. Stigli smo malo pre, još uvek je jutro, nismo doručkovali, idemo prvo na doručak, spremamo omlet sa blitvom, ali ćemo sve sastojke za omlet i sveža jaja da uzmemo odavde. Sastojke ćemo sada uberemo, a jaja smo uzeli od komšike sveža jutros. Idemo. Prvo ćemo da uzmemo odavde jedan beli luk, to će da nam treba. Idemo dalje, sveža blitva, znači tu ćemo da uzmemo par listova blitve. Idemo dalje, ovde izaberemo. Imamo svež peršun, miriše fantastično. Uzimamo malo svežeg peršuna, samo sekunda, idemo ovamo da vidimo. Uzmemo neku crvenu papriku. Ovdje imamo plavi patliđan, ali to nećemo koristimo sad. Deo povrća odavde koristimo i za salad bar. Sa našeg imanja uzet ćemo jednu, evo, šarenu papriku, par cvetića rukule, koje ćemo da koristimo za dekoraciju. Idemo na pripremu. Ovo su divlji šampinjoni, ovde rastu, sad ćemo i njih da uberemo. I to ćemo da isto iskoristimo. Dobro, sad ovo sve treba opere. Krećemo sa pripremom, znači za početak ćemo da napravimo dvopek hleb koji će da nam ide uz prilog. Na selu je popularno masti hleb, mi to pravimo sad na jedan malo drugačiji način. Uzet ćemo beli luk, staviti na ovaj hleb od juče. Onda preko toga umesto masti koristimo G puter, prečišćeni puter. Jedna vrlo zdrava namirnica, ovde su vam sve esencijalne masti koje su neophodne. Ovo je sve ono od masnoće što želite i što nam je potrebno. Ima mnogo lekovita svojstva, ovo je jedna vrlo bitna stvar u ishrani, istočnjačkoj kulturi. Mi ćemo sada da to stavimo na ovaj naš hleb. To ćemo da naređamo na ovu tepsiju i tu ćemo da koristimo naravno himalajsku so. I domaću papriku od ljutača. Ovo je zaplanska ljutača. Da ne bi to bilo samo, stavit ćemo šampinjone koje smo ubrali i njih ćemo da iskoristimo kao prilog uz naš omlet. I to sve Smederevac. Dok se to tu bude krčkalo, mi ćemo sada napravimo naš zeleni omlet sa blitvom. Ovako. Uzimamo blitvu koju smo ubrali malo čas, 2 listića, ovaj tvrdi deo ćemo da odbacimo. Uzimamo blitvu, malo ćemo samo da je usitnimo. Stavljamo blitvu u blender, dodajemo domaća jaja, 1, 2, ćemo da bacimo, 3 jaja, tu ćemo da stavimo malo soli. To je to i sad ćemo to da izblendamo. Dobili smo našu smesu. Krećemo sa pripremom. Stavljamo tiganj na vatru. Umesto ulja koristimo naš G puter. Sad krećemo. Puštamo omlet lagano unutra. Naš omlet je gotov. Sklapamo. Idemo na servis.
Omlet ćemo da stavimo na prvu polovinu tanjira. Vadimo da vidimo šta smo napravili u rerni. Naš hleb se odlično zapeko i pečurke. Perfektno. Idemo na servis. Dodajemo naš hleb. Sve to ćemo malo samo da aromatizujemo šarenim biberom. I evo, trener možda proba. Jaja domaća. Nema čime. Kao, napravili smo restoranski omlet na Smederevu. Koji je restoranski, ovo je sletski. Danas, iako smo na selu, odlučili smo da ipak nemaju dan odmora, nego da napravimo jedan brzinski trening. Danas ćemo da radimo nešto što se zove high intensity interval trening. Znači, ja vam merim vreme. Na to vreme, na taj broj sekundi koji radite, ja vam kažem koja vežba se radi. Radite 20 sekundi, radimo 10 sekundi pauza, 20 sekundi, 10 sekundi pauza. Uradit ćemo to 4 minuta, traje jedna serija. Ponovit ćemo to u 2 puta, tako da ćemo 8 minuta samo da treniramo. To deluje malo, a zapravo uopšte nije malo, zato što će biti jak intenzitet. Danas je kraći trening samo iz jednog razloga, jer ne želimo da se biftek kojim slučajem ohladi ono što će naš kuvar da sprema. Tako da treba mi samo štoperica da uzmemo, zauzmite pozicije. Znači, radite sve vreme. Ja kad kažem stop, promena, menjate samo vežbu. Prva vežba koju radiš, stani ovamo. Prva vežba koju radite skok iz čučnja. Polu čučnja, to jest. Idemo. 3, 2, 1, može. Skači. Ajmo. Vlaja je danas obukao D-Rose, ovo je MVP, da bude MVP danas. Pošto u basketu izgubio. 3, 2, 1, 10 sekundi pauza. Sljedeća vežba koju radite, tu ste, idete u mestu iskorak na izmenično. Želim srećnu penzu. 3, 4, može. Ne staješ. Ko stane, trči oko njive. Njiva je 30 ari. 10 sekundi. Nekad ljudi misle da 4 minuta mnogo malo za trening. Možda bude i mnogo. 3, 1, promena. Vraćamo se na skok iz čučnja. Spremi se, Vlajo. Krećemo za 5, 4, 3, 2, 1. Ajmo. Nemoj ranije da krećete. Da ne bude posle. Nema odustajanja, to smo s vama dogovorili. Još na početku. Skači, Vlajo. Brate, teško je, znaš. Ajde, 5 sekundi. Minut. Promena. Idemo na iskorak u mesto. Pa ja sam vam lepo rekao, vi mislite da 4 minuta može mnogo. Vlaja je danas bio u elementu, danas mi se ne trenira, ja bi nešto lagano. Ja sam rekao, nema problema, evo danas nešto lagano, brzo i efektivno. Krećemo za... Sad, može. Ajmo. Tako je. D-Rose. 7 sekundi, ajmo. Ajmo, spuštaj. Number one. To mi kažeš ko će prvi da odustane. Promena. Spremite se na skok iz čučnja. Trenutno smo na pola. Idemo. 3, 2, 1, sad. Kamera nikad, evo. Znači, vreme nikad ne laže. 20 sekundi, aktivno 10 sekundi pauza. Ajmo. Nema stajanja, Vlajo. Neće lavovi na kapiju sami da se stave. Mora malo da se radi. 3, 2, 1, sad. Pauza 10 sekundi, idemo. Ajmo, spremi. Krećemo za 3, 1, sad, iskorak. Ajmo. Tako je. 2 puta po 4 minuta, dosta je za danas. Ja mislim da je dosta. Čeka nas sutra ozbiljan trening. Ajmo, Vlajo, nema stajanja sad. 3, 2, 1, promena. 3. minut se završava, posljednja četvrtina kreće. Nije bitno kako kreneš, nego kako završiš. Ajde da vidimo. Spremi se. 3, 2, 1, skok. Ajmo.
nema stajanja. Ajmo do kraja da izguramo ovu celu, ajmo. 15 sekundi. Ajmo. 10 sekundi, ajmo Dušan, ajmo. Ajmo. 5, 4, 3, 1, promjena. Ajmo, posljednji put iskorak, ajmo. Podelili smo trening, u prvi deo će da bude za donji deo, drugi deo za gornji deo, ako uopšte izdrže. Sad, može, zadnjih 20 sekundi, ajmo. Ajmo. Ajmo, 10 sekundi posljednjih. Diši. 5, 4, 3, 2, 1, pauza, 2 minuta. 2 minuta smo im dali pauzu, imaju da odmore 2 minuta i krećemo u gornji deo. Vlajo, ti ćeš... Ba, tebe teško, ber, nije zajebacija, majke mi moći. Brate, znači, gore mi hvatnicu. I meni. Gore, brate, Bože. Vlajo, sklonio sam ti telefon, ovo je tvoja klopica, a ovo će da bude Dušanova. Znači, sad hoću kod tricepsa, da staneš prvo na sredinu da ne izvrneš stolicu, ovu hoklicu. Znači, na petama si, grudi na gore, spuštaš se i guraš se na gore. Nema kukove da pomeraš, znači ništa. Ajmo, možeš da staneš, ali ne i da odustaneš. Ajmo, sklekovi, 3, 4, sad. 20 sekundi kreće. U pauzi Vlaja je izjavio da šta god je za gornji deo da će da izdrži. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. 3, 2, 1, promjena. Ajmo, koncentracija mala. 30 komada lagano. Izvolite, ajmo, propadanja. Cenim ga da druga, treća serija odustaje da ne može da izdrži propadanje. Ajmo, kreći. Duplu zivicu. Ajmo. To. Deset sekundi. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Znači, završavate kad kažem 1, ne kad kažem 5. 4 pa vi da stanete, znači to je mnogo bitno. Spremi se za sklekove Vlajo, krećite za 4, 3, 2, 1, sad. Kao što sad kasniš kad krećeš, tako treba da kasniš i kad završavaš. Kaže, prva serija, kod šale, 30 sklekova. Sad ti miri zadnjica kao plovak kad pecaš, be. Pauza, promjena, idemo na propadanja. Mnogo si se ispričio u prvom setu. Ajmo, propadanja, kreći. Sad, ajmo. Brzo prolazi 10 sekundi, ajmo. Ivica, tako je, pumpaj. Nekad si pumpao za grad, sad pumpaš za selo. Kažem ti, nema pomeranja. Ja sam ti rekao, nema pomeranja. Ajmo, kreći. 5, 4, 3, 1, 10. Još tačno smo na pola. Spremite se za sklekove. Ajmo, spremi se za sklekove, brzo. 3, 2, 1, ajmo. Ajmo. Ja ne odustajem, šta god da da za gornji deo. Ja ću da dam sve od sebe. Ima da izdržim. Ajmo. 5, 4, 3. Promjena. Idemo propadanja, spremi se, krećemo za 6, 5, 4, 3, 2, 1, kreći, propadanja, ajmo. Ajmo, samo nastavi, kad se odmoriš 2-3 sekunde nastavi, 10, 9, ajmo, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, nemoj Rose da se umaže. Brate, nema problema. Ajmo, spremi se, 3, 2, ajde. Napumpao si se, a? Može. Ajmo, kreći. 3, 2, kreći sklekove, ajmo. Poslednja četvrtina. Nema prava pomoć prijatelja, brate. Ajmo. 10 sekundi. Guraj. Vlajo, guraj. Ajmo, 5. Vrati, nema, ne. 3,
Jo si oteko ko da su te oba izvedeli, jesi vidio? Ha? Ajmo, promjena, pauza. Odmah. 3, 2, 1, ajmo, zadnjica uz ivicu, to. Ovaj triceps je najmanje od dizanja tegova. Ajde, nastavi, ajmo. Ajmo, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dobar. Gotov treći deo, kao i u prvom daćemo im 2 minuta pauzu i uradit će samo štomak i gotovo. A? Ne sekiraj se, tu si na zemlji, šta te briga? Au, brate, To je ukupno 12 minuta treninga, sasvim okej. I to vam je dokaz da ne treba vam teretana, elitna oprema da napravite dobar trening. Sve što vam treba je volja i neko ko će malo da vas natera da date malo više od sebe. Dovoljan je prostor, eto, jedan jak intenzitet, možda nemate opremu, napravite jedan dobar trening, poenta je biti aktivan svaki dan. Nema izgovora. Evo ti imam što legalno. Tamo da snimimo. Mora se zaslužiti taj biftek. Spremaš moj omiljeni obrok, morao sam ti dam jedan dobar trening. Koliko? Sad je promjena. Ajmo, 3, 2, 1, ajmo za kraj. Ja sam ti rekao, ako hoćeš da ustaneš, možeš svakog trenutka. Ajmo, digni hukove, ne daj se. Ajde, još malo. Ajde, dosta mamu mu jebem. 10 sekundi, ajmo. Ajmo. Drži, Dušane, 5, 4, 3, 2, 1, kraj. Bravo, svaka čast. I o tome se radi. 4 minuta u 3 runde 12 sa pauzom između po 2 minuta, to vam je 4 minuta i ovih 12, ukupno 16 minuta treninga. Evo kako izgleda nakon 16 minuta treninga. Dokaz da samo ljudi imaju izgovore, nije poenta da imamo izgovore, poenta je upravo to, da apsolutno možemo čak i na selu, bez ikakve opreme, samo u dobroj energiji napraviti trening koji će svako imati koristi nego da ne radite ništa. A to je upravo i misija, da aktiviramo sebe svaki dan, da nemamo izgovore, nego napravimo da stvari budu zdravije i navike bolje. Bravo. Ja da čekam biftek. Bravo, evo. Sad spremamo svetski klasik, ali u selu. Na neki naš način, na jedan zdrav način, na jedan nov način. Pravit ćemo biftek u biber sosu sa džiputerom, pravit ćemo pire od batata i pravit ćemo šparglu sa citrusnim ukusom na pari. Krećemo prvo od batata, za njega će trebati najviše vremena da se skuva i seći ćemo ga na sitnije komade da bi se brže skuvalo. I to ćemo da stavimo u šerpu. Nasipamo vodu. To je to. I prvo stavljamo batat da se kuva. Onda ćemo tu da dodamo malo soli. Himalajska sol naravno. I dodat ćemo malo začina. Ovo je začin isto sa krupnom himalajskom soli, znači nije obična vegeta, nemojte to, znači vidiš kako ima kristale. Znači, to će da mu da malo arome, malo sušenog povrća. Znači, to je zdrav začin umjesto onih koji koristimo. Ovaj nema mononatrium glutaminat, to treba da gledate da li ima ili nema. Idemo dalje. S obzirom da spremamo batat, uz to ćemo kao pire od batata, uz to ćemo da spremimo šparglu na pari na jedan malo drugačiji način. Kako da znate koji deo špargle se ne jede? Tako što kad je savijete ovde vidjet ćete tačno trenutak gde ona pukne. Ovaj deo, to vam je višak. Znači to odbacujemo. Znači tu kad je savijete, ona tačno pukne na delu gdje se ovaj koren ne jede. Šparglu stavljamo u posudu ili đerđev, kako se kaže. To stavljamo za sad sa strane. Uzimamo vodu prvo u šerpu
stavimo tu. Sad ćemo, pošto ćemo da spremamo švarglu na pari, sad ćemo da našu vodu aromatizujemo. Idemo da uberemo limetu. Ajde, domađa. Viš? Uzet ćemo jedno. Ajde. Hvala tebi, ovo ide samo uz tekilu. Dodat ćemo malo. Neki gin tonic, ali se presjećaš. Što je dobro. Malo limuna. Pomirište. A dok bacim? Može. I dodat ćemo i malo naranđe. Znači, u vodu ćemo dodamo malo soli koja će da isparava kroz vodenu paru. Našu šparglu stavljamo na šerpu. Tu ćemo dodamo još malo soli. To stavljamo na ringlu i sve ćemo to da poklopimo. Da nam para ne beži. To je to. Priprema koju smo uradili za prilog. Sad idemo na ono glavno. Sad idemo na biftek. Meso smo izvukli da stoji nekih 30 minuta na sobnoj temperaturi. Sad ćemo malo da ga promasiramo i iseći ćemo ga na komade neke debljine 5 cm otprilike. Znači, pravimo medaljone. I ovako. Dobili smo naše komade. Njih ćemo sada uvaljamo u so. Znači idemo krupna so sa jedne strane, himalajska. Krećemo. Znači idemo druga strana. Za početak ćemo prvo da na tiganju zatvorimo pore. S obzirom da nećemo koristimo nikakva ulja, idemo sa malo džiputera i to će da nam zameni ulje. Znači to ćemo za početak, poslije ćemo da dodamo da bismo prelili naše medaljone, naš biftek. Dok čekamo da se puter zagreje, samo ćemo da iseckamo i pripremimo luk koji nam je potreban za biber sos koji ćemo da pravimo sljedeće. I beli luk. Sad ćemo da pustimo naše komade mesa. I čekamo da se zatvore pore. Zatvorit ćemo pore svih komada sa svih strana. Znači, pustit ćemo slobodno da meso stoji ovdje negdje minut i po sa svake strane. Na Smederevcu je to malo nezgodno, ne možemo kontrolišemo temperaturu. Ali, daćemo sve od sebe da to bude super. Dodat ćemo još malo G ili G putera, kako ko već voli. Ubacit ćemo malo neku grančicu ruzmarina. Malo ćemo ispretiskamo, pusti svoje arome. Sad ćemo da prvo okrenemo medaljone na drugu stranu. Znači malo ćemo da prelijemo naš biftek ovim sokovima. Ruzmarin je dao svoje arome.
Biftek se obično flambira konjakom, a mi ćemo domaćom rakijom. Rakija sad samo za flambiranje. Može? Sad ćemo da biftek izvadimo. Da odmori na drvenoj dasci. Sad ćemo da dodamo opet malo krupne soli. Dodat ćemo sada i malo bibera. Znači sad prebacujemo biftek na pleh. Bi trebalo sada da ide nekih 5 do 12 minuta u zavisnosti od toga koliko hoćete da bude, do koje mere hoćete. Mi ćemo da pustimo nekih 6-7 minuta jer ne znamo koja je temperatura u Smederevcu. Vetar duva, Smederevac dimi, ali ne damo se. Idemo dalje. Ne mogu da pričam, brate. Ne mogu da pričam o dimbe, brate. Dobro. Znači pustimo malo vazduh. I ovako ide u Smederevac. Pustit ćemo ga nekih 6-7 minuta. Za to vreme vraćamo tiganj na kom smo zapekli biftek. Dodajemo biber. Ovdje nam treba sada dosta bibera. Ako nemate biber sa mlinom, možete i u avanu da stučete biber. Ja koristim šareni, može crni. I treba vam otprilike jedna kašika bibera da bismo napravili sos. U to ćemo da dodamo naš sitno seckan crni luk i beli luk. Sad ćemo to sve da upržimo. Jakje dimljene arome. Čekaj, Neka zamena za to. Mi ćemo sada sa našim prirodnim začinom. Naš prirodni začin, jedna kašika. I malo vode. To ćemo da umutimo. I to ćemo da dodamo u naš sos. Kad smo dobili ovaj efekat, on će da pokupi sve sokove iz mesa koji su se zalepili na taganj. Vidite kako, na tiganj. Vidite kako se to skida. Znači, tu dobijamo sve one arome. Kad smo završili taj deo, dodat ćemo vegansku pavlaku. Znači, koristimo pavlaku za kuvanje vegansku iz biljnih izvora. Dodajemo pavlaku za kuvanje. Naš perfektni seoski biber sos. Ovo je biber sos direkt iz zaplane, nekako kremasto. Da vidimo da nismo. Perfekt. Treba da dođe probaš sos. Da mi sad ovo na bif. Da. A? Odlično. Skinuli smo foliju sa bifteka. Sad ćemo da vratimo na još 2 minuta. Da se zapeče. Za to vreme smo umutili pire od batata serviranjem. Ćemo da dodamo malo bibera. Vadimo biftek. Ćemo ovdje za sada. To ćemo sada da izvadimo na drvenu dasku, da odstoji par minuta.
Sokovi su ostali unutra. Ćemo da bifteki sečemo. Tanke komade. Dobili smo perfektan medium rare. To je taj deo. Onda ćemo špargu koja je primila sve citruse. Ovo je moj omiljeni. Poprimila sve citrusne arome. Tu ćemo da stavimo. Naš obrok je gotov. Sad možemo. Gledaj sad. Op. A? Ajde. Ali ili brate kako dobro. A? Jel dobro? No. Bravo. Bravo šefe. Sad mi trebaju reakcije. Brate. Svako čast, majke. Brate, topiš. Brate, ovo meso. Ništa, kao što vidite, nisu mogli da se suzdrže. Jedan svetski poznat obrok u selu na Smederevcu u zdravoj varijanti, mislim da je bio perfektan. Bravo, bravo. Moj omiljeni obrok, svaka čast. Svaka čast. Ludilo mozga. To je to. Ludilo mozga. Samo još da jedem. Ovo je jedna zanimljiva nedelja, vrlo lep dan na selu, znači ovde nam je bilo ekstra, lepo smo se proveli, mnogo smo lepu hranu spremili, trening je bio kratak ali ubitačan, ali jedno osveženje, još uvek smo na polju, lepo je vreme i mnogo mi je iskreno prije ovaj dan i to je to, idemo dalje. Što se tiče ove nedelje, meni je bila fizički nešto najteža. Imao sam promene raspoloženja mnogo. I bilo mi je teško u par navaca baš, ali sam se vratio. I mislim, istrajao sam, odradio sam sve u potpunosti. Današnji dan mi je definitivno omiljeni, zato što je prvo bilo interesantno ovde, malo smo igrali basket, malo i istrenirali smo brzo, a Dule je... Nemam reći, brate. Dule je, brate... Ja sam majke mi duše. Dule je spremio magiju i... Eto, ništa, davimo se, super je sve, idemo dalje, nema šta, coach, kaži šta imaš. Ja sam bez reči, majke mi vam kažem, znači... Jedno čekam da jedemo. Ovo je moj omiljeni obrok. I više gledam kako će Vlada pojede ovaj najslađi deo što je ostao. I bale mi cure, ne mogu ni da pričam. Jer iskreno, Dule je pokidao i sve što smo radili ove nedelje i koliko god je bilo naporno i koliko god je bilo teško i šta god da smo radili, sve nekako, ovo nam je nagrada na kraju i stvarno oduševljen sam. Znači, jeo sam biftike na različitim mestima, u različitim zemljama, na različitim načinima spremljeni, ali nije samo do Smederevca, verovatno kažu da hrana ide i do energije kuvara. Tako da ja sam stvarno oduševljen i momci su bili sjajni, iz nedelju u nedelju su bolji. To je najbitnije od svega, da konstantno postaju bolji, da bude svest o zdravijem, aktivnijem načinu života, da podižu tu neku lestvicu kroz obroke, kroz trening, kroz mentalno, kroz apsolutno sve te aspekte o kojima smo stalno pričali. I oni akumuliraju te pozitivne stvari i na kraju su te pozitivne stvari dale pozitivne rezultate, a tek će dati pozitivne rezultate. Momci, bravo. Dule, još jednom, ja sam bez reči, majke mi. Majke mi. Hvala, hvala. Brate, Diš od tebi da se sviđa?